Dragi prijatelji, često u vašim komentarima kažete da ja uopšte ne obrađujem slučajeve u kojima je žena izvršilac krivičnog dela ubistva. Naravno, to je razlog zato što je procentualno ženska populacija jako malo zastupljena u tim krivičnim delima. I to je jedini pravi razlog. Ali evo večeras ću obraditi jedan slučaj koji je zaprepastio celo Kraljevo, a boga mi i celu Srbiju kada se desio, i izvršilac tog krivičnog dela koji nas je jako uzbudio u tom periodu je upravo jedna žena. U ranim jutarnjim časovima, tačnije u 2:30 ujutru, 27. oktobra 2016. godine, zazvonio je telefon dežurne službe u policijskoj upravi Kraljevo. Javila se jedna žena i rekla je: molim vas, dođite u selo Jarčujak, upravo sam ubila svoju porodicu. I policija je krenula ka ovom selu koje je udaljeno nekih 5 km od Kraljeva. A ko je zapravo bila ova žena koja je prijavila da je ubila svoju porodicu? Ta žena se zvala Slavica Lazić, inače rođena Aleksić. Rođena je 1965. godine u Prištini, porodici Aleksića. Imala je i rođenog brata Slavoljuba koji je 3 godine bio stariji, znači rođen 1962. godine isto u Prištini, i imala je roditelje, oca Predraga, koga su svi iz Milošte zvali Dragan, koji je rođen 1941. godine, i majku Milanku, koja je rođena 1943. godine. Nju su zvali svi Mila. Ovi ljudi su živeli prvo u Prištini, kada su rođena deca, tamo su i radili. Otac je bio vozač kamiona, a majka je radila kao kuvarica u javnom komunalnom preduzeću. Deca su išla u osnovnu školu u Prištini i bila su dobri đaci. Sin Slavoljub, koga su svi zvali Saša, posle završene osnovne škole upisao je srednju mašinsku školu u Prištini, a Slavica je završila trgovačku školu. Aleksići su inače jedna brojna porodica. Glava porodice Predrag, zvani Dragan, imao je i 2 rođena brata. Oni su odlučili početkom 80. godina da kupe plac u okolini Kraljeva i to su i uradili. Kupili su jedan veliki plac koji su podelili na 3 jednaka dela i to je bilo u selu Jarčujak. Oni su napravili tu velike lepe 3 kuće i Predrag, zvani Dragan, on je početkom 80. godina iz Prištine prešao da radi za Kraljevo i vozio je tamo u autotransportnom preduzeću i tu je vozio do penzije. Svi koji su radili s njim govorili su kako je bio kolegijalan i pamte ga kao dobrog vozača autobusa u autotransportnom preduzeću. Što se tiče njegove supruge Milanke, ona je imala dobar posao u Prištini, nije našla odgovarajući posao koji njoj odgovara u Kraljevu i ona je do penzije, do svoje 55. godine, radila u Prištini. Ona se penzionisala 98. godine. Sada ja se pitam, pošto je kuća koja je izgrađena, baram kako se vidi po izgledu kuće i kako se priča uopšte, jer su Aleksići došli početkom 80. godina u okolinu Kraljeva, ja se pitam gdje je sve to vreme živela dok je radila tamo u Prištini Milanka? Da li je ona imala, kao što pretpostavljam, svoj stan gdje su živeli kao porodica i šta se kasnije desilo kada je ona otišla iz Prištine, kada je došla kod supruga? Da li su oni taj stan prodali i da li je to podeljeno između brata i sestre, odnosno da li je sestra izmirena, odnosno ćerka, da li je izmirena nekim delom novca? To mi ne znamo. Zato što svi koji poznaju Aleksiće govore da su oni bili veoma, veoma tajnoviti i da nisu ništa pričali u vezi svoje porodice nikome. Šta se u stvari dešava sa Slavicom? Slavica je
stupila veoma mlada u brak, da odmah posle završene srednje škole, sa jednim momkom koji je bio vojno lice. Gde je on tačno sve službovao, to samo je on znao i naravno porodica. Onog trenutka kada je izbio problem između ovo dvoje ljudi, bez obzira što su imali dve odrasle ćerke, oni se nalaze i žive u Prokuplju. Tada kada se Slavica razvodi od svog supruga, ona se razvodi u Prokuplju i seli se za Kraljevo. Kako mediji pišu, njen suprug prodaje taj stan u Prokuplju, najverovatnije da je dao deo novca Slavici. Verujem da su je pomogli isto tako i roditelji i ona je kupila jedan jednosobni stan u Kraljevu. I Slavica počinje da živi u tom stančiću sa svojim ćerkama. One su završile srednju školu u Kraljevu i posle toga se i one udaju. Zasnovale su svoje porodice. Jedna od ćerki je ostala da živi u Kraljevu, gde je zasnovala svoju porodicu, a druga ćerka je udata u Beogradu. Slavica je održavala dobre odnose sa svojim ćerkama, a kako navode mediji, bila je u dobrim odnosima i sa bivšim suprugom. A i on je isto održavao dobre odnose i sa bivšim tastom, taštom i naravno šurakom. On je Aleksića doživljavao kao svoju porodicu. Baš upravo taj dobri razlog između bivšeg zeta i tasta i tašte možda je bio i česti povod svađa između roditelja i njihove ćerke Slavice. Jer znate šta, moram nešto reći, barem tako govore ljudi, da uglavnom osobe koje su poreklom sa Kosova nekako se bore da ćerka po svaku cenu ostane u braku. I bez obzira ako dođe do razvoda, stalno osuđuju ćerku u smislu, eto ti si se razvela. Da si bila dobra, ne bi te ostavio muž. Ja sada ne mogu da tvrdim da je u ovom slučaju bio takav razlog, ali verujem da su Slavičini roditelji često prigovarali Slavici zašto si se razvela, zašto nisi ostala u braku sa svojim suprugom. I to je 100% bio povod raznih svađa između ćerke i roditelja. E sada, pošto su oni tajnoviti, oni o tome nikome nisu pričali. I baš u tom periodu kada se Slavica razvodi od svog supruga, u ovoj porodici Aleksića desio se još jedan događaj, zapravo još jedna nesreća. Jedan od sinovaca Predraga Dragana digao je ruku na sebe. Predrag Dragan, ne znam iz kog razloga, bio je jako revoltiran što je taj mladić to uradio. Valjda je smatrao da to nikako nije smeo da uradi i da li iz prevelike ljubavi prema njemu ili iz nekog drugog razloga nije prisustvovao ni sahrani. I to su mu svi Aleksići zamerili. Mnogi iz porodice prestali su da govore sa Predragom Draganom zbog toga. Da li porodica Aleksić, znači ostali članovi porodice Aleksića, zapravo njegova rođena braća, nisu pričali sa njim zbog ove sahrane ili je možda neka podela imanja od ranije bila razlog, to samo oni znaju. I u taj deo priče ne bih detaljno zalazio. Na tu sahranu nisu došli ni Predrag Dragan, nije došla ni njegova supruga, ni ćerka Slavica, ali je došao sin Slavoljub. Slavoljub je imao neke zdravstvene probleme i upravo u tom periodu on je dobio invalidsku penziju zbog nekih psihičkih problema i tamo gde je radio u Magnohromu ostaće upamćen kao jedan dečko koji je sa svima bio dobar i koji je bio jako vredan radnik. Odlazak Slavoljubov iz Magnohroma za njega je bio veliki šok, zato što je on tamo obožavao da ide da radi jer je imao puno prijatelja i nekako je doživljavao Magnohrom kao neku svoju drugu porodicu. Međutim, bolest je bila takva, zdravstvena komisija je odlučila da on sa tom dijagnozom ne može da obavlja posao koji je radio i otišao je u penziju. Za njega je to bio veliki šok i veliki udarac. On je to doživeo
kao eto, otišao sam mlad u invalidsku penziju, malte ne su me proglasili nesposobnim. I sada, iako sam imao možda neke šanse da sa nekom ženom zasnujem brak, sada me neće hteti ni jedna. Naravno, počeo je da pije terapije i njegovi roditelji su brinuli o njemu. I ne samo što su brinuli o njemu, oni su se i brinuli za njega, kao i svaki roditelji. To je za njih bio veliki stres, veliki šok, a za Predraga Dragana, kako je on govorio nekim svojim prijateljima, to je bila i velika sramota. I eto, sin je otišao u invalidsku penziju i sada nijedna žena neće hteti da se uda za njega. Ja znam kao ljude, kao komšije, Dragan i Milanka, dobri ljudi, nema šta da se kaže. U njihovu porodicu dolazi Slavica, zato što živi sada u Kraljevu. Ona ih obilazi, ona povremeno nalazi neke poslove, radi u nekim trgovinama. Najčešće su to bila neka preduzeća za prodaju pogrebnih usluga. Stalno je imala problema sa novcem, nije tražila novac od svog supruga dok su njene ćerke išle u školu. Njen suprug je slao alimentaciju, ali kada su se ćerke udale i otišle, ona je ostala bez ikakvih sredstava koje je dobijala od bivšeg supruga i sada je morala stalno da radi. Međutim, te privatne firme nekada ima posla, nekada nema. Imala je velikih finansijskih problema. Ja ne sumnjam da su njeni roditelji nju naravno i pomagali finansijski, to je sasvim normalno, jer sada je ova porodica imala 3 sigurna primanja, odnosno 3 penzije. Te penzije su bile prosečne i na kraju se tu skupi jedna onako velika gomilica novca, koja je mogla jednoj porodici da obezbedi sasvim normalni život. Da li je Slavica bila zadovoljna time što dobije od roditelja ili je ona možda smatrala da treba da dobije više, možda i zbog neke prodaje nekretnina od ranije, možda ona nije bila zadovoljna time što je podmirena u smislu ne miraza, nego podele između roditelja, brata i nje. Možda je smatrala da treba da dobija redovno deo novca od roditeljske i od bratovljeve penzije. Zato što je ona na neki način i brinula sada već o starim roditeljima, a i o bratu. Jer kad god bi došla u kuću domaćinstva Aleksića, ona bi sve tamo počistila, spremila bi im i hranu, a pomagala je i roditeljima da posade baštu. I šta je primetila njena majka? Ona je sve češće odlazila u podrum kao nešto tamo da počisti, da radi i nekoliko puta ju je majka zatekla kako ova krišom pije. A po pričanju njenih nekih prijateljica, a i rođaka, ona je kupovala i pila i neke terapije samoinicijativno. Znači nije dobila te lekove od lekara, nego bi kupila neke lekove za smirenje i pila bi da li Besedin ili neki drugi lek, to sada i nisam siguran, ali te njene drugarice i rođaci koji kažu da je to koristila, sigurno i da znaju o čemu se radi, ili možda samo i oni pretpostavljaju. E sada, tu mi se malo ne slaže ono pije lekove za smirenje, antidepresive, a pije i alkohol. Jer to jedno s drugim ne ide. Šta je ona tačno konzumirala, to samo je ona znala u tom trenutku. Ja znam ovog čoveka, mislim i majku im znam, a ovu sestru, njihovu čerku, u stvari što je desilo to, uopšte ja ne poznajem nju. Znam i brata malo, nije bio možda baš na svojoj ruci, to znam, jedino drugo ne bi mogao da vam kažem. Bilo kako bilo, Slavica je dolazila redovno. Pravo zadovoljstvo i prava sreća za porodicu Aleksića je bila kada bi Slavica došla sa svojom unučicom. To je sve nekako izgledalo sa strane kao da se oni super slažu, kao da se vole. Međutim, nešto je tu tinjalo i kulminiralo u Slavičinoj psihi. Bože, ne znam šta se zbilo. Pa svi su bili okej, unuke su im bile udate, sve je bilo okej, ja ne znam, stvarno. Ovde se čudne stvari dešavaju.
Da, ili se neko ubije, ili se obesi, ili pobiju, ne znam šta je ovo. Ona je godinama izgleda neki bes skupljala u sebi prema roditeljima. Ja ne mogu da kažem prema bratu, jer ja sam ubeđen da je ona volela svoga brata, Sašu. Ona je u početku kao devojčica u njega gledala nekog ko će je štititi u njenom odrastanju. I najverovatnije da je to tako i bilo. I ona je volela svoga brata. Mnogi kažu ona je najverovatnije bila nešto i ljuta na svog brata. Ja mislim da nije. A objasnit ću kasnije i zašto. Tog vikenda kada je Slavica došla sa svojom unučicom da obiđe svoje roditelje i svoga brata, svi su bili srećni. To je bilo 24. oktobra 2016. godine. Njeni roditelji su prosto obožavali svoju praunučicu, odnosno unučicu svoje ćerke. A takođe i brat Saša, koji nije imao svoju porodicu i nije imao svoju decu, on je malu devojčicu obožavao. Tu su pravili i roštilj, smejali se celog dana, sve je to bilo super. Sutradan je Slavica odvela dete svojoj ćerki, a po dogovoru sa svojom majkom ona se vratila sutradan kako bi spremala zimnicu. Takav je bio dogovor. Šta se tačno dešavalo tog 26. oktobra u toku dana u ovoj porodici, to niko ne zna. Zato što niko nije čuo nikakvu svađu, a kako govore neke komšije, čula se muzika, videli su Sašu kako se nešto šali i kako se smeje sa Slavicom. Znači sve je izgledalo kao da je normalno i lepo raspoloženje u toj porodici. Međutim, uveče 26. oktobra, dan uoči velikog praznika Svete Petke, trebali su i da idu kod nekih rođaka da ih obiđu na slavi. Šta se zapravo desilo u ovoj porodici? Da li je došlo do neke svađe? Da li je majka nešto rekla svojoj ćerki u smislu opet nekog prebacivanja oko udaje? Ponovo si ostala bez posla, počela si da piješ, jer najverovatnije da je Slavica i tog dana konzumirala alkohol, jer se njena majka Milanka žalila jednoj rođaki kako je njena ćerka počela da pije. I to, kaže, postala je kućna pijanica. Kradom odlazi da bi pila u podrumu. I sigurno ju je majka grdila zbog toga i najverovatnije i rekla je to je razlog zato što si se ti razvela od muža. Pretpostavljam, jer majke znaju da baš ujedu ćerku kada se radi oko tog razvoda. I da li je sada Slavica svojoj majci uzvratila nekom žešćom svađom? Tu nema svedoka koji bi potvrdili da se to desilo. Jedino ono što se sa sigurnošću zna, došla je i noć 26. oktobra. Slavica je sačekala da svi odu na spavanje posle 22 sata. Roditelji su otišli u svoju sobu, a brat je otišao u svoju sobu na spratu kuće. Šta je uradila Slavica? Ona je izašla iz kuće, otišla je do šupe tamo gdje drže drva i alat, uzela je sekiru i vratila se u kuću. I šta ona sada radi? Prvo se popela na sprat i sekirom ubija prvo brata. Udara ga sekirom po glavi, ubija ga sa nekoliko udaraca. Čovjek je bio u snu i valjda nije ni bio svestan da je tog trenutka ubijen. A onda silazi do spavaće sobe svojih roditelja i tupim delom sekire udara nekoliko puta oca u predelu slepočnice. Faktički mu je smrskala glavu. U tom trenutku majka se budi, pokušava da pobegne iz kreveta, međutim Slavica je sustigla svoju majku i oštricom sekire je raspolutila njenu glavu. Mnogi mediji su pisali kako je pola njenog mozga ispalo na tepih. Ja ne verujem da se ipak to desilo, jer kako je kasnije policija saopštila, majka je izdahnula u Kraljevačkoj bolnici. I nakon toga Slavica ostavlja krvavu sekiru, znači krv je bila svuda po kući
bila je i ona sva krvava, odlazi do regala, uzima flašu sa rakijom, sipa rakiju od 1 deci, ispija tu rakiju da bi se smirila i odlazi do telefona i zove policijsku stanicu i kaže: ja sam upravo ubila svoju porodicu. Na pitanje dežurnog policajca odakle zove, rekla je tačnu adresu i rekla je ime i prezime domaćina koga je upravo ubila. I rekla je: to su moji roditelji i brat, a ja sam Slavica Lazić. I ona je tu mirno sačekala dolazak policije tako što je sedela u dnevnom boravku za stolom. Da li je ispila još koju čašicu rakije, ja to ne znam. Policija je pitala Slavicu zašto je to uradila, ona je samo slegla ramenima, nije rekla ništa i pokazala im je sekiru. Rekla je: ovo je sekira sa kojom sam ubila brata i roditelje. Kada je privedena u policijsku stanicu, ona se branila ćutanjem, a u jednom trenutku je počela i da plače. Veštaci su kasnije ustanovili da je ova žena bila prilično neuračunljiva kada je izvršila ovo krivično delo ovakvog monstruoznog ubistva. Svi su bili u šoku, ne samo Aleksići i njihovo selo. Bilo je kompletno građanstvo grada Kraljeva šokirano i uznemireno ovim događajem, a boga mi kada je to objavljeno na Dnevniku, u šoku je bila cela Srbija. Višestruko ubistvo dogodilo se u kraljevačkom naselju Jačujak 2 sata iza ponoći u ulici Dušana Krapandžića u ovoj kući iza mene. Slavica Lazić, stara 51 godinu, sekirom je gotovo na spavanju masakrirala svoje roditelje i brata. Da li su razlog ove porodične tragedije nesuglasici ili psihičko rastrojstvo, pokazaće istraga, a osumnjičenoj Slavici Lazić je određeno policijsko zadržavanje do 48 sati. Moram da kažem da je ovo jedan od retkih slučajeva gdje je sestra ubila brata. Neko nepisano pravilo je da je najveća ljubav između sestre i brata, odnosno da je sestrinska ljubav prema bratu najveća u celom tom ljudskom društvu. Međutim, i pored toga što su mnogi pisali da je ovo ubistvo sekirom zapravo kulminacija neke dugogodišnje mržnje koje je ona imala iz ovog ili onog razloga prema bratu. Ja mislim da to nije tačno, da je ona brata volela i da je ona brata ubila iz neke samilosti prema njemu, jer je znala da o njemu neće imati ko da brine. Mada mislim da je pogrešila, nije trebala da ubije brata i nije trebalo uopšte da ubije svoje roditelje pre svega, a posebno ne brata, jer to ubila sam brata iz samilosti zato što neće imati ko o njemu da brine, brinula bi država, bio bi čovek u nekom domu. Ona najverovatnije da je osjećala veliku ljubav prema bratu, kao i svaka sestra, i nije htela da on sada pati. A zapravo ubeđen sam da je htela da on čak i ne zna šta će njegova sestra uraditi i šta je zapravo njegova sestra uradila. Nije htela da ga povredi na takav način. A zašto je koristila sekiru? Pa zato što žene u 99% slučajeva ne znaju da koriste drugo oružje. Mogla je ona da uzme i nož, ali sa nožem bi se osjećala nesigurno. Da je ona planirala da ubije samo jednu osobu, možda bi koristila nož, ali ona je ovde izvršila jedan masakr. I to sada mnogi kažu, sekira je naša ikonografija. Mnogi kažu da devojčice koje od malena koriste sekiru, pomažu bakama da se kolje živina i tome slično, one su sklonije kasnije kao žene da upotrebe sekiru prema svom mužu ako žele da ga ubiju ili prema nekom drugom čoveku. Međutim, ja sam ubeđen da je svaka žena nekako sigurnija sa sekirom, zato što je sekira velika, ima veliku težinu i onda mnogo je sigurnija žena kada hoće nekog da ubije nego da to bude recimo nož. A što se tiče vatrenog oružja, 90% žena i ne zna da koristi vatreno oružje.
I to je razlog zašto je ona zapravo odabrala sekiru. I dok je Slavica bila u pritvoru, porodica Aleksić je sahranjena u petak te iste nedelje i prisustvovalo je celo selo. Došli su mnogi rođaci Aleksića iz mnogih mesta, čak i iz inostranstva. Svi su bili u šoku, zapravo nisu imali nikakvog komentara da bilo šta kažu, ali ono što ja moram reći, to je da porodica Aleksić, misleći na širu familiju Aleksića, nije sahranila Aleksiće, nego to je uradio njihov bivši zet. Bivši zet je organizovao ovu veliku sahranu. On je sahranio svoju bivšu taštu, tasta i svog šuraka. Iako je patio zato što je njegova supruga izvršila ovo krivično delo, zapravo bivša supruga. Veštačenjem sudskih veštaka i lekara utvrđeno je da je Slavica Lazić zapravo bila neuračunljiva kada je uradila ovo krivično delo. Da je ona bila nezadovoljna iz nekog razloga na svoje roditelje i da je sada to odlučila da uradi sekirom. I da ona u tom trenutku je to malte ne uradila kao zločin i strasti. Međutim, ja se sa ovim ne slažem. Ja mislim da je Slavica itekako bila uračunljiva zato što je sačekala da njeni roditelji i brat odu na spavanje. Zatim, otišla je vani i uzela je oruđe sa kojim će izvršiti krivično delo trostrukog ubistva. Takođe i redosled ubijanja je bio unapred isplaniran. Isto, ona odlazi, uzima čašu rakije, pije onu rakiju da se smiri i zove policiju. I kaže sasvim smireno, ja sam ubila porodicu. Zločin iz strasti se ne planira, jer strast ne možemo da kontrolišemo. Mi ne znamo kada će strast da eksplodira i da u nama izazove ubicu. I obično ubice iz strasti na sebe dignu ruku. Slavica to nije uradila. Slavica je izvedena do duše na veštačenje, bila je nekoliko meseci na veštačenju u zatvorskoj bolnici u Beogradu i veštaci su ustanovili da je ona zapravo bolesna osoba i da ne može da odgovara za ono što je uradila i da treba biti u bolnici zatvorenog tipa do izlečenja. A to znači možda i do kraja života. Dragi prijatelji, jako se retko dešava, malte ne od Drugog svetskog rata, pa sve do današnjih dana, neko krivično delo da je sestra ubila brata. To su zaista retki slučajevi i evo ja opet za ovaj slučaj tvrdim da je ovo uradila sestra iz nekog samosažaljenja prema bratu. Naravno, to ne opravdavam, osuđujem. Kao što osuđujem u ovom slučaju sve ono što je uradila Slavica Lazić. Smatram da je uradila jedan strašan zločin i jedan masakr koji će ostati upamćen ne samo među žiteljima njenog mesta i kraljeva, nego će biti upisan krvavim slovima u istorije masakra koji su se desili u Srbiji od 80. godina pa na vamo. I lično mislim to je pretpostavka moja, da je motiv ovog zločina zapravo neka nepravda koju je Slavica doživela od svojih roditelja. I ubeđen sam da je najverovatnije odlučila da se osveti svojim roditeljima. I zato, dragi prijatelji, bez obzira da li imate 2 ćerke i 1 sina, ili sina i ćerku, ili omiljene 3 ćerke, ali 1 ne volite iz nekog razloga, nemojte da ste takvi. Ako imate podelu neke imovine koje trebate uraditi, delite na jednake delove i na ravne časti. Nemojte ni jedno dete zanemarivati. I nemojte da stavljate svoju decu na kantar, jer jednog dana ta nepravda može da se vrati kao bumerang i da upravo u bukvalnom smislu lupi po glavama i one koji su možda na neki način doprineli svemu tome, a da u toj celoj priči stradaju i nevini ljudi,
Kao što je u ovom slučaju jadni Saša, koji je bio u svakom slučaju jedno veliko dete i jedna nevina duša. I po meni on je najveća žrtva ove strašne priče. Također bi posavetovao i one koji smatraju da su od strane svoje porodice doživjeli neku nepravdu, da se ne svete i nemojte uzimati pravdu u svoje ruke. Jer na kraju krajeva svi verujemo u postojanje neke više sile. I nemojte sebi stavljati za pravo da ste vi deo te više sile. Prepustite onda toj višoj sili, neka ona deli pravdu. I zato spustite se na zemlju i razmišljajte o onome što imate i što vam je najvrednije. I budite zahvalni na tome. A do sljedeće čudne priče ja vas pozdravljam.